će se okrenu pa će vamo da polete, ili tako? Ne, sad poleće tamo. A tamo poleće? Aha. Poleteli su. Na downwindu. Idemo na poziciju da ispustimo ovu sondu, pa nam neki idu sito na dole, oslobodite samo da će izetnete. Okej. Oni će da se popnu na još malo, ali tako? Če sad da bacaju ili? A da. Ja ne tamo, ja ne tamo. Gdje ti je lala? Je li onom tamo? Evo ga. Uf. Ispadem iz kadra. Ne vidim ništa. Crni padobran. Ano, vidiš, vidiš. Vidi se. A, pada, dobro je. Evo ga. Eto ga. Evo je. Evo je, otvorio se. Javim da se otvorio. Lepo se spušta, kaži. Ovako, da. Malo je. Otvorilo se, lepo se spušta. Dobro je. Dobre. Dobre. Ekstra. To je to.
Evo ga! Dobre. Hajmo momci! Idemo! Kao da se naborili za njega. E, ovo je avantura, ljudi. Evo, stigli smo. Kao da smo normalni. To, junaci. Dobre.